U mestu Manojlovac kod Leskovca dogodila se jeziva saobraćajna nezgoda u kojoj je na mestu stradao Siniša A. Prema informacijama, on je bio za volanom Citroena kada je u jednom trenutku izgubio kontrolu nad vozilom, sletao s puta i udario u zaštitnu ogradu. Na mestu je ostao mrtav. Prema informacijama, nije bilo kontakta sa drugim vozilom. O slučaju je obaveštena policija i tužilaštvo.